Slučajevi za psihijatriju. Ivanova devojka Jelena Ilić prolazi pravi pako zbog pretnji koje je javno uputila Miljana Kulić kad je nazvala K i zapretila joj da je zna adresu i da će poslati opasne ljude na vrata. Uplašena jer živi sama, Jelena je odmah otišla u policiju i prijavila pretnje po život. Zbog pretnje Miljane Kulić koja je izrekla u programu Uživo, ja sam odmah otišla u policiju na Paliluli i prijavila. Podnela sam prijavu zbog javnih pretnji. Dosta mi je da ljudi koji su psihijatrijski bolesnici bez ikakvih posljedica izgovaraju gnusne stvari. Ukoliko bi im se nešto desilo sada, Miljana će biti glavno sumnjičena. Ne pada mi na pamet da se selim i krijem, prijavila sam je, pa neka nadležni organi rade ja sada svoj posao. Za sve pretnje koje je Miljana uputila Ivanu, prijave će podneti njegov advokat, rekla je Jelena. Zašto Kulić je upilo prstom u Ivana da ih je prijavio socijalnoj službi? Marija je jako uplašena zbog stvari o kojima se do sada nije pričalo. Veliki broj gledalaca zadruge i šalje klipove u kojima Miljana ućutkuje Mariju kada ova pomene da je staratelj deteta. Svi znamo da se Miljana više puta lečila u psihijatrijskoj ustanovi, zašto bi neko dovodio pitanje to da ona nikada neće dobiti starateljstvo. Verujem da postoje i elementi krivičnog dela. Ja pitam ko pomaže ovim ljudima i zašto oni prete Ivanu otkidanjem glave. Time će se pozabaviti nadležne institucije. Ivan ih nikada nije prijavio niti pomislio na to, ali ima prava kada izađe, je to dete njegova krv i šta god odluči, ja ga podržavam.